Ako hoćeš da odletiš, sklopi oči. I sve jače veruj, veruj kao nikad u sve ono što je čudno. Nemoj da mi smešno mašeš kao glupe vetrenjače svakom vetru, svakoj ptici, brzopleto, uzaludno. Svako dete ima krila. Samo mora da se seti gde mu rastu sakrivena i moći će da poleti. Neko nađe svoja krila u tatinom novčaniku. Neko proda svoja krila. Neko uvek tuđa krade. Lete ljudi i nogama. Lete ljudi i jezikom. Lete ljudi od nevolje, lete ljudi od parade. Nekom mama krila sveže, nekom mama krila sreže. Neko ode za pticama, neko padne čim se vine. Al divno je, al najteže. Kad u glavi nađeš krila i obletiš maštom samo za trenutak sve visine i svi misle tu si bila, a ti si na nebu bila.